platit ću ti benzin da me voziš u crnu mačku na špigla. Šta? U crnu mačku na špigla jaja. Nije obavezno da bude takav, nego... Ovdje, ovo je 5 dosta, dobro je. Ne, to je usko, treba šire da... Treba da bude var. Ivane, pa zašto te razmake tolike prave jedne između drugih? Aman, zašto je sad? Zašto tovoliki razmak? Što stojite? Majstore, nemojte... To je lepše ovako kad se celo zaključi. Podravljajte malo, podravljajte! Potirak drži! Liže, držite mali, držite te linije, ne gledati levo desno! Hajde, življe se, lepo, korak date! Sada vršiš pozdrav! Treba da budemo saopštite vašima zbor u utorak, prvo, u 7 sati dole. Udarate gongo, značite 5 časova. Časova. Srećaj da imamo neko vreme i sunce. Radi Jugoslavenske socijalističke domovine čestita Hrvatskih grana prvima, kolektiv Rodne kuće Narodni magazin, nama Beograd. Presidente Tadena di Poljoprivrede Nova Grada, Beograd, čestita prvomajske praznika svim poslovnim prijateljima i ostalim građanima naše zemlje. Kako to izgleda sad kad izađe na čelu? Pa nemoj, stvarno nema smisla. A to govorite li se?
Ne, ozbiljno ovo je šada mi. Zaurolajte, rekli smo i dare da ih zarolate da se isprave. Jedinice Jugoslovenske narodne armije spremne